Dalila Dragojević se ponovo nalazi na životnoj raskrsnici, nakon što je posle 5 godina braka prevarila muža Dejana u zadruzi, a veza sa Filipom Carem nije uspela. Ona je odlučila da šansu pruži Anđelu Rankoviću. Njihovo druženje je trajalo svega nekoliko dana, jer je ona na iznenađenje svih fanova odlučila da se ipak vrati Filipu. Zadrugari su sinoć odgovarali na pitanja novinara, a kada je novinarka postavila pitanje Dalili, ona se potpuno pogubila i umalo zaplakala. Činjenica je da ne zna šta će da radi, te da se nalazi između dve vatre, a pre nego što je dala odgovor na pitanje, obratila se produkciji. Molim produkciju da mi pošalju reporterku, jer mi stvarno treba. Rekla je Dalila ne otkrivajući šta želi od reporterke.